Izmena propisa za vozače trebalo bi znatno da umanji broj saobraćajnih nezgoda, međutim, ono na čemu posebno treba raditi jeste učenje mladih o rizicima u saobraćaju, ističe profesor bezbednosti saobraćaja. Kada govorimo o tom sistemskom pristupu u unapređenju bezbednosti saobraćaja, pogotovo mladih vozača, pre svega trebamo da iskoristimo taj aspekt obrazovanja i vaspitanja. I generalno to je možda nešto prvo što sledi iza svih ovih kaznenih odredbi i promene propisa, a to je da pokušamo u našem sistemu pripreme vozača za učešće u saobraćaju da malo drugačije koncipiramo taj aspekt. Iako je u poslednje vreme bilo mnogo saobraćajnih nezgoda u kojima su učestvovali mladi ljudi, Srbija nikada do sada nije imala manji broj ljudi koji su u saobraćajnim udesima izgubili živote, navodi profesor Dragan Jovanović. Ja ću samo napomenuti da kada govorimo o tim objektivnim okolnostima stanja bezbednosti saobraćaja, da će Srbija ove godine po tim parametrima doći na istorijski minimum. Dakle, u svojoj istoriji Srbija nije imala manji broj poginulih u saobraćajnim nezgodama. I to je nešto što je objektivno. Sve veći broj mladih vozača koji učestvuju u saobraćajnim nezgodama i upravo zbog toga izmena propisa odnosit će se na snagu vozila. Naime, mlađi od 21 godine moći će da voze samo automobile do 76 konjskih snaga. Takođe, bit će im zabranjeno upravljanje vozilima u noćnim satima. Izmenom propisa, oštrijim kaznama, ali i obrazovanjem o bezbednosti saobraćaja možemo broj saobraćajnih nezgoda svesti na minimum.